Ponovo Bici svijet donosi ekskluzivne intervjue i evo danas smo sa akterima koji su bili veoma aktivni na današnjoj etapi. Gabor Kasa sa leve strane i trener Luka Žele. Kako je prošlo danas? Majica više nije kod vas, ali da li su planovi ostvareni? Da, jeste, majica, žuta majica nije kod mene, ali ja mogu da kažem da onako solidan sam zadovoljan. Zato što baš je bio težak dan danas i najteži moment je bio na Tari gdje je otišao Stević i Rasmussen. Drago mi je što je uzeo Stević žuta majica, to je važno da je jedan srpski vozač nose žutu majicu. Da, odavno nismo gledali da se dva srpska momka u dve različite ekipe bore za žutu majicu. Obično je tu bilo rasprave ko će da vozi za reprezentaciju, ko za ekipu, a evo sada ispostavili su da je bolje ovako sa ekipama. Da, što da kažem, možda i bolje ovako. Možda i bolje ovako, Srpski biciklizam. Da. A evo, od Luke, kako je to danas bilo u kolima? Je bilo malo panike i to vidim da... Pa danas je bilo puno dela, puno smo radili u autima, jer je bilo puno padova i mehaničkih problema, ali evo, živimo svi u jednom kosu i to je to. Da, čujem danas su vas prozivali stalno da ne smijete nešto da radite u autu, šta je to bilo, sme da se otkrije ovde? Pa ako pitate mene ne znam, ali svi su rekli svoje, tako da, ma ne, nismo radili ništa gluposti, tako da bilo je sve ok, ali dobro, ok, dobili smo nešto po prstima. Dobro, to je deo trke naravno, uvek. Kontrolisali ste grupu na početku, posle? Da. A poslije, bilo je po planu, ako ima, i ako nema i dobili smo, evo Gabor je pustio na Taru, ali on je već uradio svoje, tako da ja sam zadovoljan sa njim, tako da nema nikakvog, dobro je, sve ok. Super, želim vam da sprintate i dalje, da se trkate, naravno tu ste. Idemo dalje, da, naravno, idemo dalje, još ima 4 dana, 4 etapa. Znači, 4 šansa da napravimo još nešto. I imate prave vozače. Hvala na ovom. Hvala vama.